Pirot se i ove godine pridružio gradovima koji su obeležili Evropsku noć istraživača. U organizaciji Prirodno-matematičkog fakulteta u Nišu na trgu ispred Doma kulture održana je manifestacija Noć istraživača pod sloganom Svetlost nauke, u kojoj su učestvovali učenici i profesori gimnazije, srednje stručne i ekonomske škole, osnovne škole Dušan Radović i stručnjaci Muzeja Ponišavlja. Oni su na zanimljiv i jednostavan način posetiocima štandova pokušali da približe kako nauka oblikuje svet i utiče na naš svakodnevni život. Među posetiocima najviše onih najmlađih kojima su ogledi i prikazani eksperimenti bili slični onim mađioničarskim. A zanimljivo sam video kako se pale ruke. Je li nauka dobra stvar? Da, dobra. Da, nauka je mnogo dobra stvar. Si spremna? Ili ideš u školu? Idem u drugi razred. Ali ovo ćeš učiti tek od petog. Od petog? Da. To je najteži razred. Pa štamp sa hemijom, zato što najviše mi se dopalo gde su bile vatrene ruke. Vatrene ruke? Da. Jesi naučio kako se to radi? Naučio sam. Jesi ti objasnili? Pa nisam mi objasnili, ja sam video. To nam je i cilj. Oni su inače ciljna grupa ovog projekta. Doduše, same postavke su takve da mogu svi ono što kažu od 7 do 77, 97 nije bitno. Ali deca u svakom slučaju su ona glavna ciljna grupa i naravno vidi se i ovde da su oni najradosniji, najzainteresovaniji kad vidi čovek njihove okice kako svetle dok se izvode eksperimenti i ove ostale postavke, stvarno je fantastično i već time smo mi i naš cilj ispunili kao i svake godine. Pirot punih 6 godina aktivno učestvuje u ovoj manifestaciji koja se u istom danu organizuje u 250 gradova u Evropi. Srednjoškolci su se zaista potrudili sa svojim profesorima da nauku dočaraju na što jednostavniji način. Lepota fizike je u tome što je fizika zapravo svuda oko nas. Ne možemo da pobegnemo od nje i da pokušamo. I ovde na štandu imamo par igrica koje kroz zabavu približavaju pravila fizike deci koji se ovde igraju. Izučavamo sve živi svet na zanimljiv način i tako, a sad na ovoj radionici približavamo i učimo ih da izošle sva čula i da prepoznaju jednostavno. Od nas se traži da budemo što kreativniji, što praktičniji, što više da približimo bilo koju nastavnu jedinicu u svakodnevnom životu, a sad je to opet individualna stvar nastavnika, bez obzira na uzrast, da li u pitanju vrtić, osnovna, srednja škola, znači da sve što se događa oko nas je upravo nešto što je sasvim realno i što je sasvim životno. Ovo druženje u Pirotu bilo je ne samo u znaku prirodnih nauka, već i u znaku tradicije, muzike i lepe reči. Evropska noć istraživača u Srbiji je organizovana u 24 grada.